znate ko je ona? Ana Lazarev. Evo, doveo sam ljudi Janu Dačović. Šalim se ljudi, sa mnom je tu Uki, Ćao. Ćao. Znaš kad pružiš nekom lijevu ruku, da kažu tad da te taj neko ne poštuje. Ja sam tebi sad pružio lijevu. Ode auto. WTF? Nije digno to ručno. Daj, evo, tek se konta sada još. Dobrodošli ljudi u novi klip. Da, ja tebe ne poštujem. Đubre je. Sram je bilo. Ljudi, danas ću... Vozio sam ga 180. Dobro, grmi. Odoste da kolirate, Srećno dobitniku i sa srećom da ga vozi. Koji si content majstor, brate, vi svi umijete da pravite klipove osim mene. Aj, gledamo se. Čo da je najjači, ljudi? Obrisao samo da... Ljudi, prva stvar, ovu majicu... Nakucao si me ti od Okej, ali ovu majicu sam opro da imam za Hrvatsku za more. Dobro, opet ćemo ja večer. Kako ćemo opra kad šutra idemo? Evo, ja sve stvari te sad zaberem. Slušajte ovako ljudi, dobitnike. Znaš da nisam pripremio nijedan klip dok sam u Hrvatsku. A pričao sam svaki dan kao pripremit ću 5 klipova, pa sam malo zajebao. Ali ne veze. Neću snimam vlogove. Ne, dobro, ajde. Snimaj ti ovaj put, ja sam snimao Egipat, ovaj put ti snimaj, ali da ih izbaciš nekad. Da, hoću. Da, hoću izbacit ću. Ona inače ima vlog s nekog vjenčanja od prije pola godine, trenutno ga montira. Juče je izbacila vlog sa Zlatibora, juče je počelo ljeto, ona izbaca vlog sa Zlatibora iz decembra. Nije decembar, nego februar. Srećan dan zaljubljeni. Hvala tako. Hvala također. Vidjet ću da vam odgovorim, pošto me svi pitate... Kako te ja šminkam, to ćemo da snimimo. To nećemo da snimamo, to možeš svojim drugim da snimaš. Znači to svi žele da vide. Ko želi da vidim? Jel možete molim vas da napišete u komentare da li ti koji gledaš ovaj klip... Da ih svi žele. Da li ti koji gledaš ovaj klip stvarno želiš da gledaš mene kako me ona šminka? Kome je to zanimljivo? Da, brate, pa da, možda što ti to nećeš, zato i... I što treba da glumim pipi dugu čarapu? Pa da ti rekao, Una, molim te, našminkaj me, važi. Ali ovako je zanimljivo. Eto, samo znaš ovo moja majka gleda. Pa dobro, šta je loše što ću te našminkam? Ne, ovo zadnje što si rekla. Pa da si vidjela da im pokaže moju masku. Da, inače ona se gasira previše. Pa šta fali moja maskica? Šta fali tvoja maskica? Poznamo luks. Može. Još najjače je broj da mi izdiktiraš. A čekaj, si ti pomjerila sici ili sicu ovako bi? Pa ja ne znam tvoj broj. Na pamet. Ne znam, jer nije na pamet. Zato što sam promijenio, ovo mi je 5. broj zadnje godine dana. Čisto sam htio... vas zanima GTA, a ja mislim da ću da krenem da streamujem ili u avgustu ili u septembru, prije toga neću. Iako me Una nagovara svaki dan da palim stream i onda ja kad doću da upalim stream, ona mi ne da da upalim stream. Kako si slagao. Sravite. Ja ti ne dam da upalim stream. Kad si me puštila da upalim stream? Molim? Kada, reci? Kako si bezobrazan. Da, stvarno sam. A ja ti govorim da snimaš. Đubre. Šalim se ljudi, ne, Una me stvarno će rad da streamujem, ali ljudi nema trenutno poen, tem što želim da vratim klipove, ko dalje nećemo o tome previše da pričamo, tako da uskoro ću krenut ponovo. Evo ljudi, da vidite 1. jula kad izvučemo pobjednika, sipamo pun rezervoar da ga dobije pobjednik. Je to pošteno malo? Da. Vidite ljudi kako dobro stoje plavi pojasevi ako imate velike sise. Plastične. Pokaže da su plastične. Ja. Jesi siguran? Stvarno sam tri da kupite ili jednostavno AUX kabel, ali ja nemam AUX jer... Ja imam AUX. Da, ali nije ti auto tu. A u stvari blizu je što inače mogli smo AUX da uzmemo. Da. Jebi ga sad, nema veze. Prelazimo ljudi u Range-a, idemo da kupimo snus. AUX-a kako voli. Iskreno Iskreno ja malo bolje vozim. Da, slušajte ovo ljudi, mi smo samo malo prije snimali kako Uki vozi ovo. Ovo. I prvo jedno 10 minuta mi srce stalo za malo 5 minuta. Smo se zakucavali vozi. Šalim se. Kako si bezobrazan, vidim mali ljubiš. Oh my god. Znaš će prave sad mimove od toga? Znaš šta će dijete iz osnovne škole sad da pomisli kad ti pokažeš oko por moje face? A što si napustiš? Najslađi, najslađi. Koliko si luda, brate. Gasimo kola. Vidiš, ja te mazim. Evo ga Luks izlazi, a pjas. Izlazi iz kola. Izlazim iz kola. Gubi se. Evo poljubi ga. Sad ću da ti snima sise 24/7, samo da. Gdje ćeš s pojasom? Klip. Gdje ćeš s pojasom? Pa ja sam mislila Klip će da mi se zove Unine sise. Može. Ih nisam za džabe kupio. Ljudi, malo smo se sprdali, pravili kontent. Ljudi, kao i juče nisam odjavio vlog i nisam ni planirao sad, nego pričam nešto s Jonom. Da se ubijem? Eto, brate, prvo mi govori sam debil, da sam loš čovjek. Sad mi govori da... Maltretiraš me ovdje,
Ja tebe maltretiram. Nema, okrećem storije. Zar nisi... Pa tu druže kačiš storije sat vremena. Ljudi, Jovana kad ima internet ne progovara sa mnom. Kad nema interneta već... A što ti nećeš da pričaš ono, razumiješ? I ti se uključiš da se odjaviš i brate, pričaš duže nego što si pričao za ceo dan. To se tebi čini zato što ti ne gledaš koliko ja snimam. Znaš koliko sam danas snimao? Preko 20 minuta. Ne lupaj gluposti. Ajde se kladimo sad u 100 eura, jel hoćeš? Nemam pare. Skoro ti pun kao brudne, znači da mi imamo sad. Ja pun, da sam pun. Jeste. Nemam gaća na guzicu, šalim se. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog vloga, ovo je ja mislim bio vlog broj 5, ili tako Ivana? Ne, neko 6. Nije no 5. Pa, koji smo danas dali? Tebi 4, meni 5. Onda 5. Mislim da je ovo bio vlog 5, ali koji god daje. To bi bilo to, ujutro ustajemo rano, u 7:45 se nalazimo, idemo na... 6. A? Znači u 6 buđenja. Ljudi, ako me ujutro, evo kunem vas se sad, neću se kunem. Ali, ako me Jovana Jocić ujutro probudi u 6, evo kunem, ne skiću se kunem, ali bačiću je s terase. Kvota 101. Pa i nije neka kvota. Ej, ne blamiraj se više, molim, ne lupaj gluposti. Jutro smo je probudila, znači kao degenerik u 6 ujutro pali, ođe muziku, kači istorije Senida, Behute, Novo mi pojačala. Nije uopšte bila ta pesma, ne lupaj. Ona se od svega najčešće koja je pjesma bila. Eto, o tome moja priča. Jutro idemo na farmu krokodila, do tamo se vozimo 2 sata, tako da dobro, to je cool, moći spavamo u bus. I treći, nalaze se neke sitne pare. Pa, gledajte ovo ljudi. Ovo je inače futrola od novih naočara koje sam kupio, pošto sam prošle naočare izgubio na Kubu. Pogodite šta, prije 2 noći sam izgubio i ove, kad sam rekao. Imam bazen, ja mislim 9K 5950X. Nisam siguran, provjerit ću, ako budem pogriješio, ovdje ću vam pisat koje su mi specifikacije. Ima 32 GB rama, ljudi nemam pojma koje su mi specifikacije. Napisat ću vam ovdje kompletne specifikacije, pošto ih ne znam na pamet. Mikrofon, još uvijek nisam kupio stalak za mikrofon, nego sam streamovao ovako jednu posljednje godinu dana, zato što sam posljednji stalak polomio. 3 monitora, stara, ova se zove C920, a ova se zove... Ne znam kako se zove, srame isti bilo, sad će svi da me hejti u komentare, brate, pojma nemamo o gaming opremi. Uglavnom, ljudi, tako izgleda. Jer smijem da snimim šta je na stolu? Pa da. Evo, koristite zaštitu, ugledajte se na Lux. Ovdje volim da legnem u krevet. Sad ćete svi da pišete komentare. Jel moguće da si toliki klošar da si obumen legao u krevet? Evo nisam ljudi, ne dodiruju mi noge. Krevet, u principu.